Dragi naši, evo nas u vrelim gumama. Kao što i sami vidite, proleće na izmaku, dolazi nam letnja sezona, dolaze nam i problemi u gradskoj mobilnosti, a današnju emisiju smo upravo posvetili, između ostalog, i tome. Započet ćemo je sa jednom urbanom trkom između malog kineskog električnog automobila, koji ću voziti ja, i električnog bicikla koji će voziti Lidija, da vidimo ko će na nekoj relaciji gradskoj od 5 km biti brži i uspešniji i na kraju krajeva ekonomičniji. Iza toga otvaramo zapravo pravu nautičku sezonu sajmom nautike u Portorožu, sa kojeg ćete vidjeti nekoliko noviteta, kao uvod u sajam nautike u Veneciji, na koji se spremamo već u idućoj epizodi. A Miroslav nam sa Waldorf festivala donosi jedan pravi američki klasik. Vrele gume kreću na točkovima, na pedalama i na jedrima sad. Gradska mobilnost sve veći problem. Lidija, ti si predložila da napravimo jedan novosadski reli. Novosadski Dakar reli. Sva ona iskustva koja smo stekli na oba Dakara, sad ćemo da implementiramo u jednu specifičnu trku kroz grad. Ja ću voziti mali kineski električni auto, YMF EV3. Ja vozim Corelli Nikma 20S. Kakav ti to bicikl i ovi gume? Pogledaj, ima takozvane FET gume. Da. Svi se FET samo ovde. Ma ne, ali vidjet ćeš. Čekaj. Pogledaj kako je ovo jedna vrlo čvrsta šasija. Aluminijum. Ima motor od 250 vati i može da pređe 50 do 70 km uz električnu asistenciju, a ti? Ja mnogo više i ne moram da pedalam. Jel? A ja idem na trening, ali ću prethodno da svratim na poštu da pokupim nešto preporučeno. Pošto sama reč reli kaže da se trkamo, da vidimo ko će pre po novosadskoj gužvi u saobraćaju stići na jedno 5 km udaljenu gradsku destinaciju. Ljudi moji, nije šala. Non stop trenira, vozi taj bicikl svaki dan. Jaka je ko... Ako izgubim opklade za koju niste čuli, moram da idem u Veneciju u pozorište. Gledam Traviatu. A znam i te novosađanerske fazone, evo ga prvi semafor. Krenut će ona kejom, da se izvuče najmanje opterećenim ulicama, preskakaći na trotoare, ali nisam ni ja kučan juče. Ajde, upali se, zeleno, majku. Svi mi nekako gledamo u Amsterdam i tamo ima više bicikala nego stanovnika, a Novi Sad je možda mali Amsterdam na Dunavu. Ovde, u našem gradu, vožnja bicikla se podrazumeva. Decenijama postoje projektovane biciklističke staze i mi ih koristimo i rado se vozimo. U tom smislu, Corelli, najudobnija pozicija na prava leđa, omogućuje nekoliko stvari. Mogu da se obučem onako kao što ću se obući i za posao, znači ne moram da se preslačim za sportsku vožnju bicikala. Super lako se transportujem i udobno. Mogu i da ponesem nešto, imam ceger. Zbog čega sam odabrala baš ovaj model bicikla? Sklopiv je. Znate šta to znači? Da možete da ga stavite i u kancelariju, i u voz, i u lift, i u špajz kod kuće. Bonus plus ovog sklapanja je što ga mi koristimo i u kamperu. Dakle, daje mi autonomiju 70 km otprilike po gradu i najvažnija stvar vožnje bicikla po gradu. To je vreme kada nemam ni jedan ekran. Kako sada Miodrag ovako drži zube za volanom i onako kroz šofer šajbu nekog psuje. A pogledajte mene. Šauma, vetar u kosi, ma! Imam ja prečicu jednu ovde u centru. Ima brat Kefalo. Šta je sad? Ograda. Aj, jao, Miodraže. Daj nazad. Zato je vic kad Crnogorac jedino grli ženu.
kad vozi u rikverc. Zato je moja na biciklu. Tu nema grljenja. A verovatno ona sad je stigla do Štranda. Pa će Fruškogogorskom ulicom da se provuče tamo. A idem pravo kod Srpskog narodnog, pa ću Pavla. I direktno na lokaciju. Ono što je dramatična razlika između vožnje električnog bicikla i električnog auta je da nema straha od dometa. Ako potrošim bateriju, mogu i da ga guram. Inače, volim ja te bicikl. Opet crveno. Naročito kad je lepo vreme. Ako može čovjek. Lagano, pogotovo električni. Nema da vrtiš pedale, samo gas i voziš. Zašto električni bicikl? Često čujem zlurade komentare, lako je tako, imaš asistenciju. Da, ovo je transportno sredstvo, gradsko, urbano transportno sredstvo, osim rekreacije, jer ipak moraju da se okreću pedale, ono je namenjeno pre svega za jednostavnu i efikasnu vožnju kroz grad. Nisu svi gradovi ravni kao Novi Sad. Ono što mi je najbolje na ovom biciklu su FET gume koje mi daju atmosferu Dakar relija, jer ja sa ovim gumama mogu i preko bankine i preko rupa. Evo ideja. Šta mislite, gde ću sledeći put da idem sa ovim biciklom? Jeste vi primetili? Nekad je postojao zeleni talas, sada je samo crveni. Dakle, apsolutno samo crveni talas imamo. Dakle, svaki semafor, crveno svetlo, stojiš po 2-3 minuta, pa onda oni dokrenu, pa onda sve. A dobro, ipak auto je auto, jel da? Pogotovo električni. Ono što je jako bitno za današnji test, on je potpuno ono što bi rekli na nuli emisije izduvnih gasova. Verovatno ja sad više pravim izduvnih gasova. Ne znam što ste pomislili kad pričam, jel da? Ugljen dioksid izbacujem. Nego što bicikl i ovaj IMF EV3 naprave za ovih 5 km svaki. Evo, konačno smo krenuli. Sad ćemo ovdje napraviti jedno lepo skretanje. Da presečemo put. Da stignemo. Za razliku od nedefinisane snage onog lidinog uređaja, jel da? Mi ovdje imamo u IMF EV3 skromnih 60 i kusor konjskih snaga, ali taman lepo podešenih za gradsku vožnju, a izabrao sam i zato namerno ovaj mali električni auto, ne samo da ne bi imali emisiju ugljen dioksida, već da mogu brzo i lako se parkiram. S biciklom ona će da ga, što kaže, negde ćušne u stranu i da kaže pobedila sam. Znate kako to ide sa ženama? Ovo je jedna uobičajena konfiguracija električnog bicikla. Ima motor od 250 W što mu daje 50 do 70 km autonomije. On radi na 48 V i ukupan kapacitet baterije je negde oko 500 W. To je nešto sasvim uobičajeno u Evropi, obzirom da regulativa ograničava električne motore u biciklima na maksimum 250 W, više od toga je zabranjeno. Biciklistička oprema je standardna. Osmostepeni Shimano Altus menjač, koji je zlatni standard za električne bicikle, disk kočnice, imam i digitalni displej koji nam je alfa i omega za kombinaciju električne asistencije i ove mehaničke, ljudske na pedale. Ovo je jedno urbano transportno sredstvo koje ima i bonus efekat. Služi za relaksaciju živaca. Pogledajte moje okruženje. Ja sam u zelenilu, njušim tek procvetale orlove nokte, ptičice mi pevaju, a svi ostali tamo u saobraćaju luduju. Ja sad idem prema pošti. A šta li radi Miodrag za ovo vreme? Pa dobro, ima klimu i sve to, ali ja imam vetar u kosi. Sad ovdje desno u Pavla i ja sam za 2 minuta tamo, ček da vidim nju, kao pošta. Da, šta je sad? Šta je da vi? Raskopam ulicu. Moram mazat. Sad već postaje neprijatno. Svaki semafor ulice koje su raskopane, u koje ne može se prođe, ali u krajnjoj liniji imam klimu uređaje. Eto, ništa drugo, sad sam morao da otvorim prozor koliko mi je
onako, super u autu, pa sam malo pustio vazduha, a ne onak duva sve po njoj, udaraju bube, mušice i sve ostalo. Najvažnije od svega, kada ste na 2 točka, svoje okruženje doživljavate mnogo intenzivnije. Mirise, boje, zvuke. Vi ste deo grada, a kada ste u automobilu, vi ste izolovani, imate filtere za vazduh i potpuno ste zapravo distancirani od realnosti. Ma bicikl, 2 točka, zakon. I sad idemo desno u Jevrejsku da vidimo, ona zna nekad da bude zakrčena i to prilično. Sad opet stoje. 6 minuta. Dobro. S obzirom da je mali auto, brzo ću naći parking mesto, tako da još uvijek nije sve izgubljeno. Na biciklističkoj stazi mirišu domaće jagode. Ja imam tamo toliko vremena da kupim i kilogram za 250 dinara dok neko čeka tamo na semaforu. I opet crveno. Dakle, imao sam 3 semafora na ovoj relativno kratkoj ruti. Sva 3 su crvena i to ono, kažem, ne može biti crvenija sad. Evo. Ajde, kreni je. 10 minuta. Evo sad on još pravi polukružno. Pogledajte, molim vas. Aj, propusti sad sve, one još iz Zrenjanina koji će da krenu. Ovo je bilo brzo. Pobeđujem, nema greške. A još jedna stvar, nikad im ne smete priznati pobedu, mislim, u ovoj trci, da. 5 kilometara za 5 minuta sa jagodama i poštom. Sad još samo jedan zadatak, a to ćemo brzo rešiti, da nađemo parking. Mali automobil je u pitanju, to će ići lako, sigurno. Znam ja i gde ima mesta za parkiranje. Evo, drvo. Šta su ovoliko drveća stavili? Znate, molim vas, u gradu toliko drveća. Treba, bre, sve to poseći da se parkiraju automobili. Sad se mi tu... Dobro, evo ga, dobro, malo ću stati na zeleno, ne veze, možeš misliti trava. Sad sreće imam kameru pa vidim šta se dešava. Sad ste našli da idete, sad kad sam ja našao mesto. Super ste, vas dvoje. Baš ste super. Da. Neće dobro. Malo sam udario, nisam jako. Znate što je problem kod ovih... Daj brže, mi održi. Kod ovih kineskih automobila nema start-stop dugme i uopšte ne znam da li je isključeno ili ne, a vidite šta radi. Pučem ručno, odo ja, aj zdravo. Šta se ovaj ovako blizu parkirao? Stigla si. Minut 2 ranije. Nisam imao sreće. Skoro 15 minuta ti. Ja sam već 10 minuta ovde. Zapravo ova zatvorena ulica me najviše zadržala i parking. Kažeš, tražio si parking? A ti se vezala za bandero, skoro. Ja sam se bahato parkirala za kafanu. Sve u svemu jasno ko je pobednik u ovoj našoj gradskoj trci između malog kineskog automobila i električnog bicikla. Lidija, pošteno čestitam. Nastavit ćemo mi ovu trku u nekom drugom priliku. Ćeraćemo se još. Hoće. Ali moja mala osveta je za ovu izgubljenu biciklističku trku u činjenici da sam malo pobegao na sajam nautike u Portorož. 30. po redu Internautika je i ove godine obeležila početak nautičke sezone i to prilično impresivno. 10 što jadranskih, što čak i evropskih premijera je na ovom sajmu. Jedan od najzanimljivijih svakako brodova je Green Line 42. Model koji na prvi pogled deluje kao običan porodični krstaš, ali ispod ove plastike krije se možda tehnološki najsavršenije plovilo koje plovi Mediteranom.
kako sama brojka kaže, 42 stope ili 13 metara u jednom originalnom nautičkom hibridu. Kombinuje dizel motor od 250 konjskih snaga, a na krovu imamo solare od 4,5 kW koji pune baterije, a baterije pokreću električni motor. Praktično ono što imamo u hibridnim automobilima, sada imamo i u nautici, dovedeno na neki način do savršenstva. Ali nije poenta samo u pogonu. Ovo obilje električne energije nam koristi u Green Line-u i da pokreće frižidere, električne uređaje, razne aparate i da se u njemu osjećamo zapravo kao kod svoje kuće. Ovo brod koji nije napravljen da fascinira, već brod koji je napravljen da služi, da se njemu uživa, a ceo brod zapravo simbolizuje plovidba u apsolutnoj tišini i ekonomičnost nije stvar koju treba zanemariti. Svi oni koji prate naše nautičke priloge znaju da smo mi na motoru samo zato što moramo, ali zapravo prava nautika je ona kakva je vekovima, a to je na jarbol, na jedra i na kretanje uz pomoć vetra. Na Internautici Beneteau je predstavio svoj najnoviji Okeanis 47. Radi se o 15-metarskoj jedrilici koja ima površinu jedara od 100 kvadratnih metara. Zlu ne trebalo, pokreće i dizel motor od 80 konjskih snaga, dugačka je 15 metara, u zavisnosti od konfiguracije ima između 3 i 5 kabina i šta da vam kažem, to je jedan pravi brod koji može da bude dobar i za biznis i za čarter, ali ono što ja najviše cenim to je da se isplovi i ode sa njim što dalje od obala. 400, 400, 400, 1200. Iako je nautiku zahvatio trend elektrifikacije, hibridizacije, naravno jedra su tu, ali još uvek neguje onu pravu nautičku mušku snagu. Evropska premijera brenda Technocool Alfa 45 je upravo ovde na Internautici u Portorožu. Radi se o jednom dnevnom krstašu koji se pokreće uz pomoć 1200 konjskih snaga i postiže bez problema brzinu od 60 čvorova. Technocool Alfa 45 je vrhunski gumenjak visokih performansi koji kombinuje trkački DNK i luksuzni komfor za dnevna krstarenja. Dugačak je 14 metara, iako ne vidite kabinu, u potpalublju ima dovoljno prostora i za višednevna krstarenja, može čak i da se pokreće sa 2000 konjskih snaga kada dostiže 80 čvorova maksimalne brzine. I to je bio jedan mali deo ovogodišnjih nautičkih noviteta. Naravno, mnogo više tek sledi sa sajma nautike u Veneciji. Dok ovo budete gledali, mi već uveliko plovimo tamo. Mercedes je upravo dokazao da lansiranje novih modela, za razliku od Jaguara i Ferrarija, ne treba da otera verne fanove navikle na tradicionalne vrednosti brenda. AMG GT Coupe sa 4 vrata samo pojačava vozački doživljaj u odnosu na svoje prethodnike zavisne od naftnih derivata. Verzija AMG 63 raspolaže sa 3 Axial Flux elektromotora ukupne snage 1169 konja. Prednji motor koji pri maksimalnoj brzini može da se zavrti i do 15.000 obrtaja aktivira se kada su potrebne performanse, veća trakcija ili regenerativno kočenje. Pozicioniranje preostala 2 motora na zadnje točkove omogućuje da se idealno skroje vektori obrtnog momenta. Baterija je razvijena uz pomoć inženjera iz Formula 1 odeljenja. Ima kapacitet od 106 kWh i radi na električnoj arhitekturi od 800 V. Domet se procenjuje na 696 km. Kapacitet punjenja iznosi 600 kW. Ukoliko nađete takav punjač struje za narednih 470 km vožnje, utisnućete za 11 minuta. Zvuk motora je elektronski simuliran, ali ono što se ne može simulirati je ubrzanje do 100 za 2,1 sekundu. Do 200 se stiže za 6,4 sekunde, a maksimalna brzina je ravno 300 na sat. Svake godine, jedan nemački gradić vraća se na kratko u 50. godine 20. veka, a taj fenomen se zove Waldorf Weekender. 4 dana rock'n'rolla, klasičnih američkih automobila i pin-up devojaka. Yeah!
Waldorf Rock and Roll Weekend 2026. After 27 years and 600 bands, we are now having this weekend another final 25 bands from all over the world, 10 DJs, rockin', boppin', stompin', jivin'. We have it all. We have swing, we have blues, we have rock and roll, rockabilly, modern bands, small bands, big bands. We have got it all. To dance to swing to jive to bop and stroll. You got it all here in Waldorf, Germany. A da rock and roll definitivno ima budućnost, potvrđuje i ovaj Powerhouse trio. We're the Boogie Banausen, all the way from Germany. we play boogie woogie, rhythm and blues and high energetic rock and roll, and that's Michael on drums. Dennis on vocals and piano. and my name is Lawrence, I'm playing the saxophone. We promise you, if the atmosphere is good, this show is gonna be fire. Catch us live! Rust and Chrome ili u prevodu Rđa i čelik. 100 odabranih old-timera ovde na Waldorf Weekenderu iz 50. i 60. godina, proizvedenih naravno u Detroitu, ali i Dearbornu. Tino je u Waldorf doterao Oldsmobile Super 88 Holiday sedan sa 4 vrata, izdanje za 1955. godinu. Prethodne 1954. godine Oldsmobilov model 88 ulazi u svoju drugu generaciju, a estetski gledano stiče onaj prepoznatljiv izgled 50-ih. To se pre svega vidi po takozvanom forward looku. Takođe tu je i panoramsko vetrobransko staklo, takođe ovde i nazad, nedostatak bez stuba i naravno krilca nazad. Restyling za 1955. godinu donosi mnogo upečatljiviji grill, više hroma na bokovima. Na planu enterijera vinil presvlake dobijaju komercijalni naziv Morocine, a klima uređaj konačno dospeva na spisak dodatne opreme. Tino je očigledno pravi rock'n'roll tip i on najbolje zna šta je ispod haube. Ein 5,3 Liter V8 Motor mit der Bezeichnung Rocket 88, 202 PS, 450 Newtonmeter. Beschleunigung ist Nebensache, aber von 0 auf 100 in 12,2 Sekunden und Höchstgeschwindigkeit um die 170. Die Gefühle, was man mit dem Auto hat, wenn man fährt. Es ist Entschleunigung, es ist schön zu fahren, den V8-Sound zu genießen. Es ist ein Auto aus den 50er Jahren, einfach besonders für mich. So oft wie möglich mit dem Auto zu fahren, bei schönem Wetter, eigentlich jeden zweiten Tag. Napomenut ću da je upravo taj motor oznake Rocket inspirisao Ika Turnera da napiše prvu rock'n'roll kompoziciju Rocket 88 i 1951. godine snimi je u studiju Sun u Memphisu u Tennesseeu. Drugim rečima, pravi automobil na pravom mestu. Yes, it's straight, just one way. Everybody likes my Rocket 88. To je bilo sve za danas. Sljedeća emisija donosi nešto
što još nije viđeno na medijskom nebu Srbije. Pogledajte kako smo spojili vožnju novim Renaultom Clio i plovidbu prelepim Pegasus 50 na putu prema sajmu nautike u Veneciji. Vidimo se za 7 dana. Budite dobri, vozite pažljivo, mislite na sebi i na druge u saobraćaju i pratite nas, naravno, na društvenim mrežama online. Živjeli!